Niko mi je, brati, priča šta je. Šta kaže, moja mama zna moju slabu tačku i sad to... Ali ja sam je dosta dala. Od mene i previše. Tako da idi ti, pričaj sa njom. Slobodno. Dužite se malo. Ajde sam. Ajde ti sad, daj preskoli sam. Ajde se upoznaš. Pa da mi na pamet, idi tamo i pričaj sa njom. Nemoj da izbegavaš ti zbog mene. Da. Ona kako te gledala, lepo te upijala. Očima da si pričala. Pa ovo. Pretarljaj, mani, bave se dečim igrama. Ma ne, pa mi se zajebam, ja isto dok htela da nesem robu. Stilu. Ma ne, prezvao ga, rekao mi da bane da... Ti kažem da zove Bora, tako da se igraju u zajebancije. O meni što Bora nije dobro. Pa nije normalno, ali nije normalno, dečko. A ne, a šta će se desiti budali, to je prosto nema. Bol me ubi, šta te druga ljubi. Mi se opasno zajeba. Opasno! Čekaj, Mićo, samo da pođem.